Poljoprivrednici u Levču najviše se bave voćarstvom i vinogradarstvom, a u posljednje vreme je sve više zastupljeno i stočarstvo, pogotovo uzgoj ovaca i koza. Slavoljub Vuletić iz Ratkovića stočarstvom se bavi već dve decenije i iz godinu u godinu postiže sve bolje rezultate. U njegovoj staji trenutno se nalazi 20 koza sorte Francuska Alpina i 12 ovaca Nemački Wittenberg. Namera mu je da već naredne godine njegovo stado bude znatno brojnije, a za sve to treba će mu i nova staja. Njegove ovce i koze na 15. šumadijskom sajmu poljoprivrede, koji je održan u Kragujevcu pre mesec dana, dobile su nekoliko nagrada. Prvi put sam učestvovao na sajmu Šumadije u Kragujevcu i zahvalan sam, jer sam osvojio prvo mesto sa kozama, a sa jarcem šampion sajma, gde imam i pehare diplome, gde sam iznenađen, tako reći. Međutim, malo bolje, kad sam pogledao oko sebe i šta ljudi imaju, da ja imam kvalitet i kažem vam iskreno da će kozarstvo u Šumadiji Pomorlju, u cijeloj Srbiji, za par godina biti na velikoj nozi. Jer toliko je traženo mlečni proizvodi i prerađevine od koza, da ja ne verujem. Ja sam ovde sa ženom sam, u penziji, deca su na školi i evo već ima 4 meseca kako izvozim svoje proizvode sve u Švedsku. Taj izvozim, izvozim sira. Svako je 15 dana šaljem autobusom za Švedsku. Imam licencu, sve imam, sve sam predao dokumentaciju i dobio sam. I ja se nadam da će za par godina da na velikom nozi, na velikom nivou, na velika vrata kozarstvo da uđe u Srbiji. Koliko imate koza sada sorte Francuska Alpina? Pa ja imam Francusku Alpinu, imam 10 koza i jarca i imam 10 mladih koji će da budu u januari pušćeni u parenju. 20, a do godine sve ostavljam što bude bilo ženski, znači pravim reprodukciju. I ići ću na 60 koza da imam 30 letnju mužu, 30 zimsku mužu, da bi mogao da držim tržište. A to praktično znači da ćete morati da pravite neke nove objekte? Obavezno, već u januaru konkurišem da pravim jedan objekat gde ću doložim moj novac, a imaću povraćaj posle toga. A trenutno imate i 12 grla ovaca nemačke sorte Wittenberg. Na sajmu je dominirao i vaš ovan, je li tako? Jeste, ovan je osvojio drugo mesto, a ovce su osvojile treće mesto. Ja sam smanjio, jer sam, kao što sam rekao malo pre, prodao sam jedno 10-12 komada starih ovaca, ali sada ostavljam sve ženske jagaće. Da će se bude 10, 15, 12, to tačno ne znam. Ali tu ću imati 30 komada. Slavoljub, imate li dovoljno stočne hrane da prehranite vaše stado? Stočna hrana ima u dovolji, samo ko hoće da radi. Jeste malo skuplje to, ali livada ima puno, za ovce i za koze treba normalno seno, jedino kad se pojagnje, to treba malo kvalitetnije i tako. Ovsa treba puno za ovce i za koze, ja sadim i do hektar i po ovsa. Iz ove vaše priče vidimo da ste zadovoljni onim što radite. Pa ja jesam, ja sam u nekim 60-ih godina, radim još uvek, u snazi sam, sve dok ne mogu, već se borim. Slavoljub kaže da će se još više okrenuti u narodnom periodu izvozu mlečnih proizvoda, kao i to da mladi treba da ostanu na selo i bave se poljoprivrednom proizvodnjom i proizvodnjom hrane.